haos. Njegov otac normalan, majka normalan, on upucan, ja ga odveo na splav. Kriminalci, Kvisko, Kudra neki, onda onaj Stare, to je bilo Peca Ika, Čara, to je bila opasna ekipa. Tada tek u usponu namatali su se novce i to su bili strašno opasni momci. Ali mi smo bili deca, klinci. Mi smo znali Arkan malo, ja sam se držao Ljube Zemunca, iako je poginuo i te ekipe Jusa, Čenta i ovo. Malo sam tamo bio na Voždovcu, na Zvezdari sam bio ono tata mata, malo sam se i s njima kačio zbog njih, zato što su me Voždovčani prisvajali, a Zvezdarci su me kudili da sam ih prodao kraj. A mene je samo Čale i Keva živjeli tamo, ja u braći Jerković nisam prespavao 30 noći. Za svo vreme stanovanja, jo. I onda ovaj, tada se to desilo, tada sam ja Žabcu zamerio što nije odsekao ruku tom što je pucao. Jel je trebao da uradi minimum to? Jel je barem da uvati na ruku, pa na dole onaj magnum da ne radi po nama? Nego čovek, zamislite koliko je on bio besan. Da je on, kad je ispalio 5-6 metaka koliko je bilo u Burencetu, mi čujemo klik, klik, klik. On je bio nervozan, jer mi mu držimo kuma. On bio, i taj kum pada dole. Kad je on već otišao, vidi nema pištolj. Metaka, da nije imao više metaka, a nema ni vremena da izvedi Burence, zgrabimo, jaj pele možemo sad danas da tučemo pa 10 najjačih momaka u Srbiji. I sada zamisli on, gleda i ode niz mosti čovek, pobego, uradio posao. Mi ovo, Pele hoće da bije ovog čoveka na zemlji. Ja kažem, brate, on pola glave nema, on je mrtav. Pa kaže, ja ubili smo ga. Preko, koga jebe viš da nas krenuli da nas ubiju, jebo. Rekao se, došla milicija, šta je ovdje bilo? Ja pred Žabcem. Sedi Žabac, sedi Dino pokojni, znaš Dina. Tako ne. Dino Ranka i sede tu Dino, drhti on dečko, krao automobile, tada golfove, ono na Šrapciger, otvore pa kao Šrapciger, lomi ono, sitni on lopovu, tada je bio veliki. I sad ja kažem ovaj, evo šta je bilo, rekao, neke nepoznate pucu nekog tamo, ovog čoveka smo hteli da zaštitimo, pogodilo ga u glavu, ne znamo mi ništa. Mi nismo išli na ni jedno suđenje, ja nisam nikada bio, ni kao svedok, ni bilo šta, niti davo izjave, ili možda i jesam, ali rekao sam, ni znam ko je, ni šta je tako, je pravilo, uvek, barem u kriminalu. I ovaj, Pele nije hteo da ide, on je otišao na oporavak, preskočio je valjda vojsku za godinu dve zbog te povrede ili je trajno oslobođen. Posle otišao u Ultimate Fight, ja sam otišao u inostranstvo, ovo, ovo. Dosta dugo vremena smo peglali preko Pece Ikača, Are, preko mnogih drugih ljudi, Kviska, onoga Despota i ovih, smo peglali situaciju sa tom jakom ekipom da ne dođe do masakra. Ali mi ne bi išli nazad. Barem ja ne bi, oni su bili stameniti i puni love svega. Ja sam ono u tom trenutku razmišljao, ovo ako se ne pomeri ide se do kraja. Kao u onom sukobu kad sam imao s Arkanom i sa Mijovićem, to je, jel, je bilo ili ili, jel da se mirimo ili da ginemo, jedan ili drugi. Ili svi da poginemo. Sredine nije bilo, ono kao ajde da zaboravimo ovo, to nije moglo da bude. Gradimire, kako ti rešavaš te probleme? I ti si imao neke prozivke? Imao sam prozivke, ja te ljude nazivam, to su Facebook, to su ljudi koji nikada ništa ne smiju da ti kažu u oči, a zna da te pljuje i psuje preko tastature. Mene su posle intervjua kod vas prozivali za vezano za Obrenovac i za to što sam tamo radio, gledali su ljudi u prethodnoj emisiji, pozivalo me 50 njih, a bio sam tamo 10 godina. I ja sam njima 10 godina bio na dohvat ruke. Tada sam bio zdrav, prav, nisam imao saobraćaj, ako nisam imao nesreću koja mi se dogodila kasnije. Nije mi jasno zašto tada. Jer oni pričaju za vreme i pišu za vreme dok sam ja živeo tamo. I dok sam ja bio u tom kraju tamo. E sad, meni nije jasno zašto oni tada nisu došli, kad su već imali protiv mene još tada. Mnogi od njih su me mrzeli što nisu došli tada pa to da se reši. Najlakše je pljuvati i psovati nekog preko Facebooka.
Samo da, ako mogu da kažem, kada sam sada dolazi ovde, baš sam zvao Bizu i pričam sa njim i on kaže, evo, pustili mi iz policije. Ja mu kažem, čoveč, evo me u Kruševcu, ajde da se nađemo i da dođem ovde. Međutim, ja vidim u njemu neki strah, ali nisam znao čega je. I ja sad pričam sa njim i on kaže, pa ja sam nešto pričao s Kristijanom tamo ovamo i bio sam u policiji i ja neću da idem da snimam. I ja mu kažem, zbog čega? On je s Kristijanom pričao, šta su oni pričali, ja nemam pojma, ali ja vidim da je dečko dosta uplašen. Idem, baš kada sam dolazio ovamo, ja razmišljam, ne znam od čega toliki strah, posle onolikih silnih prozivki prema Kristijanu Goluboviću. Tolike silne prozivke, a sada kada smo trebali da dođemo da snimimo emisiju, da popijemo piće i da se raziđemo, svako na svoju stranu, on je smeo da dođe. I to je moje mišljenje, znači to su po meni ljudi koji nemaju jednostavno srca, nego ajde, sada ćemo... Pa si mene ga zovem, pa sam ga zvao. Pa sam zvao Zorana Brankovića, pa sam rekao, Zorane, on je totalno dečko uplašen. Ja sam ga zvao posle i meni je isto ispričao priču da Kristijan je nešto bio kao drzak prema njemu. Ovo ono, ja mu kažem, daj bre, on te gotivi, on se šali bre, razumeš? I stvarno kao što je rekao, rekao da šali. Ja, sprdam, ja se da. Sprdam s tobom. Onda smo se ja i Zoran posle toga čuli, Zoran me zove i ja stanem u... Baš poželjan u ovoj emisiji bio, baš sam je bio poželjan. Da, baš kao je bio drug. Poželjan ovde da napravimo i lepu priču sa njim. Ima i on dečko šta da ispriča od svih svojih anegdota i to. Međutim, on se toliko uplašio, ja ne verujem, znači, to je... Pretpostavljam da je to bio najnormalniji razgovor između njega i Kristijana. E sad, što se on isprepadao? Dobro, ja sam malo pripretio, ono rekao... Ja te neću šamaram, uzet ću bezbol palicu, umotaću je eksel. Ali to je bila šala koju on nije skapirao. Rekao, izlupat ću te, jer ću ti prosvirati glavu. On nije skapirao da je to šala. Ali to, ne, to je bilo u afektu kao ovo, ali mislim, ubiti Bizu sa dvocevkom ili tući bezbol palicu, mislim. Apsurd je. Da, i ja baš pričao s njima, rekao, evo ja ti... Znači, mogu ti garantovati, bre čoveče, da niko neće da te dira, imamo dogovoreno snimanje, ajde kreni. Ja sam se ubeđivo s njim nekih 15 minuta i stvarno više nisam mogao. Posle sam opet zvao Zorana. A najavljivo je snimanje preko YouTube-a. A najavljivo je snimanje, najava, snimanje, ja bla, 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 tamo vam. Međutim, ja ne znam. Ja ću da mu učinim uslugu da ga prebijem, eto što on kaže, hoće da uđe u zadrugu i da se bije sa mnom. Ali on hoće u zadrugu da uđe da bi uzeo novac od Pinka. Sine, ti trebaš da platiš Pinku da bi ušao unutra. Ti trebaš da si zanimljiva karika u lancu ishrane njima da bi te oni angažovali. Čekaj bre, to kao što oni misle, Pink je metro stanica pa kao voz stao pa staneš pa ideš dve stanice. Koliko ti hoćeš? A to nije tako jebo. Da. Ajde bre. Da. Radimire, a jel te sad neko u Leskovcu proziva? Niko me u Leskovcu ne proziva, što se tiče Leskovca, Leskovac je grad. Katastrofa. Zbog toga ne direju. Bio je Kristijan kod mene u goste, baš smo se lepo družili, porodično. I tu smo imali problema, ne znam uopšte zbog čega. Startovala nas jednostavno policija, bili smo u kola, ja, on, njegova ćerkica, čisto porodično jedno druženje, gde ćemo da se vidimo i da se ispričamo, ali dobro, desilo se to što se desilo. U vanrednom stanju. I to, u vanrednom stanju. Ne znam zbog čega su to radili. Eto... Pa ne, da je... ne možeš da uvijaš u poklon paket. On je nekada odgovarao za drogu, ja sam odgovarao za drogu. Ja nisam narkodiler, ja ne znam da li je on narkodiler, ali ta smesa tako, znate, mi je dovela do toga. Možda su mislili da ja idem kod njega da nabavljam... Da pravimo... Ko zna šta su se oni istripovali i to. Čerkica u džipu. Da, čerkica mu je, čerkica je bila u džipu. Da, i tu je bilo... Bilo je preko 15 njih. I tako. A šta ti misliš, Lepi, o ovom drugom žapcu, Nebojši Tubiću? Šta mislim? Pa ja sam te već rekao moje mišljenje. Mene zove neki... Milan Brdar, da mu dam Kristijana broj, da on se čuje s Kristijanom, da ispegla situaciju, ovaj je puko, neće ni žena da ga drža više. Šta, on je u nekom momentu bio normalan, dok je trebao da goste kod vas, mogo je da priča i pričuje to što je pričao, mislim, šta je govno. Mogu ja da kažem nešto o žabcu? Naravno.
Šta ti misliš o njemu? Imao sam najlepše mišljenje o Žabcu Tubiću do onog momenta kad sam čuo kod vas šta je rekao u intervju. Smatrao sam ga da je onako bio je lepuška s onom kosicom, stvarno šmeker, lepo se oblačio, dobre automobili, motori, Hacienda u Bačkoj Palanci. Ja tada se krio, bio Marka, znači wow, bekstvo, 17 metra, slomljene ruke i noge, čovek hoda, ima 135 kila graviranih mišića. Zamisli kako sam izgledao sa 23, kad ovako sad izgledam sa 51. I tamo on, da ne kažem šlihto, ajde sad da ga ne vređamo, ali stvarno Guzicu mi je bilo pola Jugoslavije tadašnje. Jer je još bilo ono, malo i uz nas ovi drugi, ocepili su se Hrvati, bio je rat, Đeletovci, Šid, Mirkovci, Boca, legenda, Škorpion tu bio, bili Erdut, sve je bilo aktualno. Taj Mastef je bio jedan vrlo opasan, oni ga znaju, vrlo zajebane naravi. Dečko koji voli da otima, ajmo da reketiramo, to je Gagijeva, Bata Trlajna i Pirketova škola. Znači, vojnik od njih najjači je bio nekih jena, čaše, mastif i tako. Po kerovima su dobijali imena i po tim nekim glupim stvarima. Udario ga čašom, ovaj ko mastif je uporan, hijena je napada lavove i tako dalje. I ajde, to doba 93. meni su prišli Bata Trlaja, Gagi, Pirke, ono, stare uspomene iz Mažestika. Ja tek došao najpopularnijim, pobjegao iz zatvora. I ja sad u Bačkoj Palanci, tamo preko Šarangrada, vamo i dođem u Ilok, stacioniram se, pređe most, onaj 1. maj ili kako se već, ili 25. maj, od Iloka ka Bačkoj Palanci. Bačka Palanka prelepa. Plaže, gde zvali su me seksualna revolucija. Ja sam spavao sa 150 žena za 3 meseca. Ja mislim da mere na vreme da ispade da sam baron Mihauzen, a nisam mogu ni da postignem jednu za drugu. Ko što bi zapali cigare, tako sam ja bio.